hvala što mnogi ljudima čuja šta ja priča i što ljudi brine ti o tome da ima porodica, da se brine o bebija, o to da su svi živi zdravlje i da se hrani i da ne bude glad u Srbija. Ovo je izjava jedne princeze, ali ne Zambije, ni Ugande, već Srbije. Ona je princeza Katarina Karađorđević i mi je puno pozdravljamo, za svaki slučaj. Tokom nedelje iza nas dodeljivale su se silne neke nagrade javnim ličnostima, pa smo između ostalih videli i Katarinu Živković, koja je naravno sa sobom povela i Fifi dečka Baneta. Na pitanje voditelja da li se oni ikada razdvajaju, Katarina je objasnila, citiram... Pa naravno da se odvajamo, ali ponekad mi smo ti povezani kao ona, kako se kaže, ona crna zrnca. Pa Bane prističe u pomoć. Misliš krvna zrnca? Ma ne bre, to je ona kao ona crvena, ona flora, ona... Ne bre, ljubavi crna flora se kaže, to ono kad neko umre. Ko je razume ovaj razgovor, svaka mu čast. Nego, šta su radili televizijski voditelji ovih dana? Dugo se nismo bavili njom, a ona je i dalje tu negde u top, recimo 100 najgledanijih emisija. Aleksandra Kajganić. Iz nekog razloga saopštila nam je šta nju uvek iznervira. Citiram. Pa nervira me kad sedim sa ljudima koji nemaju šta pametno da kažu, pa ja onda ne gledam direktno u njih da ih ne bi ni čula. Jeste, evo ja kad zažmurim, apsolutno ništa ne čujem. Ali, emisija Tri puta daje ipak nešto što i najviše leži. Pevačica Jovana Pajić je povodom svoje svadbe gostovala u emisiji i Aleksandra je htela da joj iskaže poštovanje. Jovanice, reci mi, kako je to biti mlada koja je i previše mlada? Evo, gledam te kako si neizmenično išla od svakog do drugog. Od svakog do drugog. E, ovako. Lea Kiš je tokom vikenda ugostila po ko zna koji put bivše učesnike Farme i Velikog brata. U jednom trenutku obratila se Bokiju 13 sa konstatacijom, citiram... Boki, ti si se pokazao kao vrlo duhovit i pedantan, što tebe nismo očekivali. Zatim Boki 13. Malim. Lea. Molim aplauz. Pa to je kao kad je prošle nedelje situacija izgledala otprilike ovako. Gost. Ispriča loš vic koji niko ne razume. Publika ćuti. Lea Kiš. Molim aplauz. Publika i dalje ćuti. Lea Kiš. Molim reklame! A tu je bio i Đura, voj mi je gospod Bog, Palica. Citiram. Svaki dan se setim nečega sa Farme i 100 puta kad uđem tako u kupatilo, pa se uzim da se okupam, ja se setim onog mirisa neštale koja je smrdela kao luda. Gospodine Palica, ja se time ne bih hvalio. Dalje. Neki od prebitnih ličnosti su se i ove nedelje bavile prebitnim stvarima, no o tome ćemo u najnovijim vestima pod nazivom... Ma koga ovo bre zanima? Vesti koje su obeležile 7 dana iza nas. Na oficijalnom Twitteru poznate pevačice objavljena frapantna fotografija. Tanja Savić se ofarbala u plavo. Pokušavši da spremi nešto slatko, Jeleni Hrleuši izgoreli kolači, što su objavile sve moguće novine. Iskoristivši trenutak njene nepažnje, Željko Joksimović čitao SMS poruke koje Jovana Janković čuva u mobilnom. I jedna vest iz sveta tokom novonastalog osjećanja krivice zbog gladi širom sveta, Anđelina Jolie jede sve manje. Ma koga ovo bre zanima? I to bi bilo to. Od nas toliko. Inače, od ove nedelje imamo i jednu malu izmenu. Od sada, izvale blamove i lapsuse koje vi uhvatite, šaljite nam na mail retrospektiva@tediradio.com. Pozdravljaju vas, on Marcello i ja Enes.